Pošto je ovaj lik ovdje od bake prasta dobio BMW-a i sam je morao da kupi zimske gume i ostao je bez patika, ja sam uzeo 3 para patika pa hajde da vidimo. Ljafe, brate, imaš gde s ovim patikama? Pa brate, aj sad ću da vidim. Jo, snaći ćemo se, brate. Ajde da mu pomognemo. Prve patike koje je dobio jesu Jordan 4, pa hajde da vidimo da li mu se sviđaju. Brate, nemaš pogrešiti sa Jordankama nikako, još su ljubičaste, brate, moja omiljena boja. Prve patike koje sam se odlučio jesu Jordan 4, Travis Scott, ove ljubičaste, zato što znam da voli ljubičastu boju i apsolutno nisam mogao da pogrešim. Koju ocenu daješ ovim patikama? Pa brate, iskreno 10 od 10, brate. Approved. Sljedeće patike za koje sam se odlučio jesu Jordan 11 retro, pošto znam da mnogo voli NBA i basket, ove će mu se sigurno svidjeti. Ajmo. Bravo, šta najgore imamo ovakve crveno-crne, a crno-bele sam tražio, tako to je to. U pitanju je ovaj colorway i ako znate ovo je jedan od legendarnih colorwaya. Koju ocenu daješ ovim patikama? Malo su mi bolje od prethodnih, svakako. Pa dobro, nema veze. Ali ono najbolje što sam ostavio za kraj jesu Jordan 4 sa olimpijskih igara, ove nije znao da ću da mu uzmem, ovo je bio bonus par. U pitanju je ovaj sivi colorway koji je napravljen za olimpijske igre 2024. godine i iskreno ovo je jedna od najboljih patika koji sam ja ikada video. I ako se pitate od koga je, ovo je od Jola Gakes Bench. Ljafe, koja od ova 3 para su ti najbolje do sada? Iskreno, s obzirom koliko volim iznenađenja, reći ću da su ove sive najbolje, brate. Radi je veliko ovde. Alo, šta radiš ovde? Ćao momci, pa čuo sam danas da krupni momci dobijaju ljubičaste patike. Drugi dan. Izađi. Što bi bilo to, vi pišite u komentarima koje od ove 3 patike su vam najbolje i znate da se nalaze svi linkovi u opisu profila.